Dobrodošla, ja sam Samela Nogić, ovaj plinski salon Van Lent. Počeli smo sa svojim radom 18.1. Do kraja prvog mjeseca smo radili besplatno. Nastavili smo dalje u punom pogonu, jer zadovoljili smo što imamo posla i što možemo raditi. To bi neka dobra žurka bila, čini mi se. Ja ne mogu više ulaći trgu, gospodina, što je najsigurnije. Neće da tu se biti najbolje. Prije potresa. Bravo. Je li vam drago kaj su cure tu i kaj imaju ordinaciju za muške i ženske glave? Je. Bome je. Sad sam tražio svuda u Petrinji, ali samo sam ovdje. Tražio, vidio sam da nema. Da, ovaj vaš kolega je kod Petrinke za sad ne radi jer se ruši Petrinka, ne? Da, da. Od 11. mjeseca. Od? 11. mjeseca. Od 11. mjeseca.